Sad ću pozovem ljubičicu. Zbog našeg. Ljubičice, odmah dođi. Odmah. Sad će se plama. Odmah. Au. Udarila si se na krevet. Dobro. Stavi ljubičicu tu i igramo se žmurke. Broj tamo. Dobro. Sad ću 5, sakrijem. 2, 5, 4, 5, 8, 9, 12, 24, 100.000 miliona, milijarda, milion, zilijarda, zilijarda 3, zilijarda 2, 6, 0, 10. Dolazim. Ja sam prva. Trebam na listicu. Ja, dovoljno da se kaže samo puza. Nije. Dovoljno je. Hoće li ti začarno da letiš? Da. Aj, molim. Kako je moguće? Pala mi je majica. Samo majica, nosim haljinu. Aj, pala mi je samo majica.